Danas je održana poslednja julska akcija davanja krvi, a transfuziološki autobus je bio stacioniran ispred zgrade Skupštine opštine Stara Pazova u vremenu od 8 do 14 časova. Obzirom na stalne apele iz Crvenog krsta Srbije kao instituta za transfuziologiju, ove letnje akcije imaju poseban značaj jer obezbeđuju rezerve krvi za hitne intervencije. Staropazovčani su se odazvali akciji i do 11 časova već je njih 30-oro dalo krv. Šta motiviše građane da postanu dobrovoljni davaoci krvi, saznaćemo iz razgovora koji sledi. Nikola Đurić. Vi ste dobrovoljni davalac? Da. Koliko već godine? To je 4-5 godina, ali nisam redovan davalac. Znači s vremena na vreme? S vremena na vreme, da. Što vas je motivisalo da počete da dajete krv? Pa humanost, da. Ništa drugo. Dakle, želja da nekome pomogu. Da. I mislite da je davalaštvo dovoljno afirmisano kod nas u državi? Pa ne znam što da vam kažem. Možda bi moglo još da se uradi malo na reklami i da se veći broj ljudi javlja i daje krv. Zovem se Havran Katica, dajem već jedno 10 godina. Počela sam da dajem kad sam bila srednjoškolac, pa sam posle prekinula. E sad, iz zdravstvenih razloga, i mislim da je humano pomoći ljudima. Ministar iz Starih Banovaca da dajem već jedno 10 godina krv. Šta ja znam, to mi je onako humano i prija mi čak na kraju krajeva, tako da išao sam od ranije po potrebi kome je trebalo da dajem, jer sad sam postao, nisam redovan, ali malte ne, tu i tamo, bar 2-3 puta godišnje dajem.